Pozdrav ljudi, evo nas opet. Danas izvlačimo svako od nas po 5 pitanja. Na pitanja koje ne želimo odgovoriti, morat ćemo probati mlijeko i tabasco ili sir s maslinama i krcato wasabija. Imamo tu jednu lijepu čokoladu sa slanim inčunima, slani kreker mariniran u soji i krcato tabaska i naravno za kraj sirovo jaje. Pomiješat ćemo pitanja. Pomiješat ćemo pitanja. Evo ti možeš postiti žensko, ti možeš prva. Pa ja odlučujem da ti kreš prvi. Ok, onda ću ja krenuti prvi. Ja se ne bojim ničega. Čekaj, krećemo sa skreker. Kreker, mlijeko, sir, da. Čokolada, jaje. Može. Evo ga. Da li si međusobno šaljate gole slike? Sušno nećeš na to odgovoriti. Ja opet govorila na taj. Ovo nije loše, stvarno. Kojeg influencera ne možeš smisliti? Okej. Okay. Mlijeko je tabasko. Neću lagati da ih nema, ima ih. Ajme, malo ih je. Samo... I nije da ih ne mogu smisliti, nego ono, ne bih gledala nikad, jer je to za mene malo neprimjereno. Ali neću se izjašnjavati. Ovo tu moraš sada, ovo tu. Kako? Ovo tu? Prvo. To je prvo pitanje, ovo je drugo pitanje. A meni je ovo prvo pitanje. Aha, oprosti. Uf, ali ljuta, jako je ljuta. A sad ćeš li kad ti bude? Meni je ovo baš dobro. Eto viži, ti si poraz. Zašto ti sad nisi odgovorila? Ja bi odgovorio. Aj sad sam ja. Šta je najčudnija stvar kod tvog partnera ili partnerice? Najčudnija stvar je to da... Pa mislim, čudna ona sama po sebi, ali... Molim! Pa ne znam. Ne znam, možda ti ljubomora tvoja ili tako nešto. Ti si bolesno ljubomor, evo to će biti. Da, stvarno da. Eto ga, ajmo da. Dalje. A dobro, ovo stvarno ne mogu iznositi javno. Pa pročitaj. Koja ti je omiljena seks poza? Ajde. Stvarno ne mogu iznositi to javno. Mlijeko i tabasko. Živi. Moram sve popiti. Sve je normalno. Ajme meni. Ajme meni. Pa dobro. Nije strašno, jel da? Pa ovo je čak okej. Okay. Jel da? Dobro je. Ajde, ja sam prošao drugi, to je dobro. Sad sam ja. Da li su ti djeca bitnije od, od partnera? A to je stvarno ono glupo pitanje. Pa je. Pa to je stvarno glupo pitanje. Kako ću ja sad to odgovoriti? Neću odgovoriti, evo. Pa zašto ne biš odgovorio? Pa što da tu odgovorim? Pa ne mogu to, što ću odgovoriti? Pa je li ima odgovora ili nema? Pa da rečem ne, nije dobro, da rečem da, nije dobro. Tako da pa, lijepo... tako da ću lijepo pojesti i biti na miru, evo. Krcat, wasabi, masene i sir. Šta je sigurno, je sigurno. Ajme meni. Sad ti kroz nos. Ona koliko ima wasabi, a? Idemo dalje. Jesi dobro? Jesam, ajde. Da li ste probali nekad neke droge? Pa jesmo. Jesmo, ali to je bilo prije djece i ne bi ponovili. Bravo, super odgovor. Čekaj, sad sam ja. Di smo sad, na ovom četvrtom? Ajmo. Samo da moram preskočiti ovo jaje za kraj. Koliko novaca trošite mjesečno na hranu? Jako puno, jako puno. Baš stvarno jako puno. Čekaj, mora biti točno neki iznos? Pa da, od cirka. Ne znam, znam da sigurno ispod 1000 eura mjesečno nije. Sigurno. Za to sam siguran, eto. To je mogu, što ono mogu reći da je minimalno. Pa to, pogotovo sad preko ljeta, da. Ono više. Koliko novaca ste zaradili prošli mjesec? Moraš povijest sad.
Ovo ću pojasniti samo iz tog razloga što ne volim općenito sa nikim pričati o svojim financijama, tako. Pa isto tako ni sa svojim roditeljima, niti sa bilo kime nikad ne dijelimo svoje financije, tako da ne bi to dijelila s nikim. Bravo, super odgovor. Čekaj, što ti, ovo ti je sada, super. Ovo ti je sada. Aha. Da, pošto sam njima mislila da će pojesti ovo tu, ne, ne. Ajmo, čokolada, ili ćeš ipak odgovoriti? Uff. Ajde, znači čokolada i slani inčun, ali sve moraš pojesti. Sve, ne? Što se povraćam? Pa, to nije moj problem. I kako je? Ajme meni, ajme meni. Ovo je strašno. Ovo je stvarno strašno. Ovo je stvarno strašno. Ali ne mogu to progutati. Pa li moraš? Ali ne mogu. Onda odgovori na pitanje. Ne mogu. Moraš ti odgovoriti na pitanje. Ne mogu progutati. Stvarno ne mogu. Stvarno ne možeš. Ne mogu. I šta ćemo sad, ćemo ovo priznati ili nećemo? Molim te, evo prožvakala sam. Jesi prožvakala? Aaaaaah. Ajme me. Ovo je stvarno strašno. Ok, vraćam se kao nova. Jesi živa? Jesi živa, jesi? Da. Dobro, i sad zadnje pitanje. Ja mislim da ovo... Sirovo jaje. Ako si preživjela čokoladu i slani inčun, preživit ćeš i sirovo jaje. Hvala. Evo ga. Da li su vas ikada ulovili tokom seksa? Ne. Ne. Ajmo, moraš jaje sad pojesti. Moraš jaje pojesti. Joj, ne! Zato što na ovo nemam odgovor. Čitaj. Šta je najgori poklon koji si dobila od svog partnera? A sigurno imaš nešto, samo nećeš reći. Baš kad sam pročitala ovo pitanje, rekla sam da nema najgore poklone, jer sam od njega uvijek dobivala poklone, ono što sam ja htjela. Pa onda moraš pojesti ili popit, šta već. Ko ti kriv? Ajmo. Vidi ga. Dobro, evo reću šta mi je najgori poklon. Iako sam bila jako sretna kad sam to dobila. Šta? Ali nije, ne mogu. Onda popi! Nije, reci, viš da imaš nešto, zašto ja moram to znati. Ne, pa kad si mi kupio za Valentinovo onaj veliki buket tulipana, za mene je to bilo kao bacanje novaca jer je to taj buket košto puno, kao mogla sam nešto korisnije dobiti za te novice. I to je to? Da sam izračuna sad reći da ne znam šta. Morala sam se izvući nekako. Nema me da sad znači jaka tad šta je to drugo. Nema drugo, kad sam uvijek dobila što sam htjela. Okej. Jesmo gotovi? Dobro, preživjeli smo, bitno smo preživjeli ova jaja. Ja sam preživio. Ja sam prošao odlično, ja sam probao ovaj kreker koji je top. I ovo sve sad bi mislio čak okej, mogu ti reći. Malo je jako, ali odlično je. I... To je to. To bi bilo to od nas. Ništa, pišite nam u komentari ako se svidio ovaj video. Like, subscribe i... Vidimo se. Vidimo se. Ovaj put malo brže. Ćao.